Sa kapitenom ćemo razgovora počnemo kapitenski. Po tvojom, da tako kažem, komandom, ekipa igra veoma dobro, ali ono što smo stekli utisak da je veoma značajno, to je ta atmosfera, to je jedinstvo, ta borbenost vaša. Tako je, borbenost, to je nešto što nas krasi. Evo već 2 godine koliko igramo zajedno. Ne znam šta vi još. Vi se razumete, rekao bih, i tokom igre pomažete jedan drugog, nema surevnjivosti, pravi ste drugari, to je poseban kvalitet ovog tima, rekao bih. Tako je, pa trudimo se da budemo što... korektni jedni prema drugima. Korektni jedni prema drugima, dajemo sve od sebe i to je nešto što nas i krasi. Ruku na srce, imali ste 3 jaka rivala, možda smo strepeli ili nismo očekivali da će ovako uspešan start biti? Pa nisam ni ja očekivao. Očekivali smo da će biti manje bodova, ali eto, 5 boda iz 3 utakmice, to je fantastično. I 3 teška protivnika, 3 kvalitetna rivala. 3 kvalitetna rivala, Zvezda, Vojvodina, to su, ne znam. I još jedna stvar, sa terena kad pogledate pune tribine, evo danas smo videli sliku, atmosfera sa utakmice Crvena Zvezda, Radnički, ljudi dolaze i postali ste ljubimci pirotske sportske publike. Tako je, ja se zahvaljujem svima što dolaze u tolikom broju. Želeo bih da tako i nastavi i da nas i dalje bode u tolikom broju. Eto, prilike Sloboda. Tako je, Sloboda, subota u 13 časova na gradskom stadionu. Evo, ovom prilikom pozivam sve ljubitelje fudbala da dođu da vide omladinci, da vide odličan i kvalitetan fudbal. Jeste da ste vi mladi, jeste da se nekako podrazumeva da dolazi mlad svet, da tako kažem, da vas gleda. Ali rekao bih da je to baš ovde naglašeno. Dolaze vaši drugari iz škole, se komentariše to u školi. Naravno. Kako izgleda sve to? Naravno, posle svake utakmice mi u školi prilaze i drugari koji ne poznajem, čestitaju mi, hvale nas i super je. Dobro je atmosfera, da nastavimo tako. Tako je. Ajde, srećno. Hvala.